Bata, Laki, Žurka večeras, kao što smo najavili, a ko bi bio sa nama nego kraljica narodne muzike i jedna od najboljih i najtraženijih naših narodnih pevačica, a to je Jana. Jana, dobro večer, dobrodošla. Evo, posle toliko vremena mi koji nismo u zadruzi, možemo te slušamo napolju i veruj mi da nikad sreći i nikad se bolje nismo osjećali. Hvala ti puno, hvala na divnoj najavi. Dobro večer vama ili dobar dan. Jani je danas rođen, evo da ti čestitam ovako. Stvarno? Jeste. Ovo ime reda i svih nas. Da, hvala puno, hvala puno. Stvarno, mi smo stvarno debili, nismo ženi kupili ni jedan poklon, ništa. Morat ćemo da iznenadimo posao kad bude počela peva Filipe. Odmah trkneš da kupiš cveće. Hvala u srcu, dobroveče svima, dobrodošli. Drago mi je što sam i ja ovde večera sa vama. Nadam se da ćemo se lepo družiti. Marta, Laki, Žurka, kažu prima 600 ljudi, bit će oko 900. Gde će sve to da stane? Pa, videla sam da su stolice malte ne jedna do druge. Sigurno će biti dosta ljudi, mnogo mi je drago zbog toga, pa vidiš kako sam Žurku organizovala za rođenje. Pa što mi znači ti bedno odpeti prvo jednu rođendansku pesmu, ćeš da naručiš i ti neku pesmu večeras ili ćeš samo da pevaš? Pa pevaću sama. Uzdaj se usi u svoje kljuse. Pevaću sama. Tu sam, večeras sam tu da razveselim publiku, već sam popila malo vina, nemojte da mi zamerite. I ja da uživam sa našim dragim gostima. Ana, ti si izbacila, eto, kažemo, posljednje vreme tri pesme, ali tako? Tako je. Poslednja je, kako se zove Beša? Prva se zove Abu Dhabi, druga se zove Princeza od Monaka i ova treća Prezime. Za jednu smo radili spot, lepo to ide, ja sam onako zadovoljna, za Abu Dhabi tek ćemo možda uraditi, ali sve to ide svojim tokom. Ali ti koju god pesmu da otpeš na svoj način, ljudi odmah ustaju da igraju. Filipe, možda nabrojiš neku Janinu pesmu da naručiš odmah? Ja ne znam, nažalost, ali mogu da se provedem lepo. Sad će ti pevačice, znaš tu možda? A tu znam. Ti čuo onu pesmu Ja na dva, ja na dva? Pa to je moja pesma, Filipe. Ja znam, ali ne, mislim, znam, ali ne znam. Ej, namerno sam pitao Filipe, zato što on u svakoj muziku igra, ali ne sluša narodnjake, ali večera će se sigurno sa nama provede to. Ja nikad nisam igrao. Da osetim tu atmosferu, pošto sam vidio neke klipove gde je Jana pevala i ona je, može se reći, kraljica atmosfere i bakšiša, tako da eto večeras ćemo... To ne može da izostane. E, to, ko je tajna, šta ti to radiš ljudima, pa polude? Imam toliko para. Šta im radiš? Pa možda ta neka moja prirodna energija, ja to imam sigurno, čim sam se rodila. Ja, nemoj da kažeš da ne bi neko... A jedna, kažem ne jedna, sigurno u top 3 pevačice naše na estradi, koja je uopšte najkulturnije i oblači se najnormalnije, uopšte ništa nešto provokativno, a ljudi je obožavaju, jer obožavaju njene pesme, možda je to i glavni uspeh svega toga. Pa moguće, moguće. Možemo da čekamo uskoro neki novi duet ili neku pesmu da nam najaviš? Možda s nekom zvezdom ili tako nešto? Šta sa zvezdom? Pa zar nisam ja dovoljno? Pa ti si jedna od... Muškom nekom. Nekom muškom, pa normalno. Pa dobro, možda će se desiti. Možda će se desiti, vidjet ćemo. Jana, moram te pitam, evo već kad smo sada se dotakli male muzike, kako ti se dopada ova pesma za Eurosong, Konstrakte? Umetnica mora biti zdrava. Umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava. Jesi ubacila tu pesmu u repertoar? Biti zdrava, morat ću, iskreno, meni se sviđa. Biti otpela tu u svom nekom fazonu, kako bi... Umetnica mora biti zdrava, mora biti zdrava. E, to moramo da snimimo. Mora biti zdrava. Koji ti ovako inače pesme naručuješ za rođendan? Ako sa sebe, za svoju dušu? Za rođendan? Pa ne volim nešto rođendanske pesme. Pre bi poručao neku svadbarsku pesmu, namensku, nego rođendansku, ono... A koji bi večeras naručila? Večeras bi... Pa samo živo ovo što se sluša i što se peva po klubovima, posebno ono kada je Batalaki u pitanju, Batalaki Žurka, neka ide ceo ovaj repertoar njihov. Taši, taši, ta-na-na, moja malena, oko su kamarama, celo šarena, moj si broj, bit ćeš moja sva, meni skrojena, bit ću tvoj, to nek svako zna, moja ciganka. Stani, rez, alo Đukiću, moguće da ste snimili spot, brate, i pesmu, da me niste pozvali da dođem ja, brate. Ti si bio pozvan, ali si ti... Dobro, nemoj da odeš, brate. Pa nemoj to, pusti to. Ti si bio pozvan, ali si snimio...
Imao si neko snimanje? Imao sam snimanje ginekološko. Ako je to, onda je opravdano. Dragi naši gledalci, i dalje se nalazimo Batalaki, Žurka, Ludilo, najveće ovde. Sa nama je Dušan Kurtić, brat Ivana Kurtića. Nije on sa nama jer su snimili duet prvi put, braće, ali tako zajedno? Drugi put. Drugi duet. Prvi duet je Ne kuni se u mene kad lažaš. Drugi je... Ali ovo je već... Ovo je već postao... Ovo je ludica, ovo je ludica. Taši, taši, tanana. Viš kako deče pesmice, znači deše, taši, taši, tanana, kroz zezanje... Pa vidi, one... Pesme, tako da, zvuči kao zezanje, u stvari ima neku skrivenu poruku. Ali kad vi zapevate, oni šta god da zapevaju, brate, to je hit. Ima skrivenu poruku, ja sam bio skriven ispod stola. Šta si radio, bre, ti, bre, vidio smo? Pa ne, pa vidio. Si se napio, bre, tamo, bre? Ma, ako hoćete vidite šta je bilo na spotu i šta je bilo u spotu, uđite na YouTube, lepo otkucate i vidite šta se dešavalo sve. To je to. Kome, čemu i zato. A ona iz privatne kolekcije, to nećemo onda... Ne, to obre, tu nije desilo, bre, ti lud. Čekaj, Dule, možda mi kažeš, brate, evo, otkud ti ode na Batalaki, Parti, Žurci, nešto nam više reci o tome. Videli smo te Filip i predstavio vamo sa ekipom, ali da li je tvoje, da kažemo, stacionirano mesto i glavno, da kažeš, matično Batalaki, Žurka? Si standardan? Pa da, ja sam tu, eto, već par meseci, s tim što radim i privatno svoje veselje, tako da je ona dobra ekipa. Najbolja muzika u gradu, tako da sam tu sa njima i ludilo kao što ste videli iz priloženog. Pazi, ovo, nije se još ni pola napunilo, već je ludnica. Već je ludnica. Da. Ima srbu život u Moj brat je učestvovao na Beoviziji i sa pesmom Bela, koja mu nije prošla, kažemo, na Euroviziju, ali je veliki hit. Ali je prošla u narodu u Srbiji, tamo gde treba. Kako se tebi dopada Konstrakta i pesma Umetnica mora biti zdrava? Pa, upravo je. Koja li je tajna? Umetnica može biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Biti zdrava. U dvojci. Koja li je tajna zdrave kose? Pa ne znam, to teče. E, tu tajnu ne znam. A koja li je zdrava tvojeg uspeha ovako, da praviš odlične žurke, da neke pesme sve narodne i zabavne, kažemo i ove reperske pesme, vi napravite u vašem fazonu i da stvarno dižete sve na noge. Mi smo te sad izvukli sa žurke, posle ćemo te snimiti nešto malo, kako budeš pevao, kako praviš atmosferu, tako da, eto, reci nam, kako vam padne na pamet da izmenite totalni aranžman i da to bude vaše pozornje? Pa kako da ti objasnim, mislim, naslušani smo muzike, mislim, rasli smo uz R&B, soul, pop, ne znam šta, pa smo... Ja sam rođen u Nemačkoj, živjeli smo tamo dugo i tako da smo rasli uz tu vrstu muzike. Filipe, nemoj da praviš probleme, brate. Nećemo, bre, ajde, pusti dečka nek peva danas. Ne bi Sale i Dule pribili, brate. Ja sam setio jedne pesme dok smo ovde na ovom brodu, gde kamerman ne može da usnije. Kako ne može, bre? Ko brod u boci putujem. A to ne može sad dvojica. Kako pevaju? To nećemo da kvarimo. Kako pevate? Ali mislim da je pesma Taši, Taši, Tana zbog mene i Pande prošla. Ovo je premijerno bilo sad u našem jutarnjem programu. Ne gledam ti ja to. Dušan Kurtić i Taši, Taši. Taši, taši, ta-na-na, moja mala. Ćao, bre, dosta je, bre, bilo. Oko su kamarama, telo šarena.